Da bismo stigli do ostrva Elafonisos, moramo prvo doći do male luke Punda, odakle polazi trajekt za naše krajnje odredište. Broj polazaka se razlikuje u zavisnosti od doba godine, a pre puta proverite na sajtu elafonisosferi.gr. Cena karte po putniku je 2 evra, a za automobil dužine do 2,2 metra je 13 evra u jednom pravcu. Karte se kupuju na šalterima u lukama u sezoni, dok smo sada u predsezoni karte kupovali na trajektu nakon ukrcavanja. Sama vožnja traje kratko, svega 8 do 10 minuta, ali i tih nekoliko minuta bit će pravo uživanje, jer tirkizna boja vode oko Elafonisosa počinje da se vidi već čim trajekt napusti luku. Ako vam je prvi put ovde, verovatno ćete se iznenaditi koliko je more providno i u ovom najplitkijem delu zaliva. Dobrodošli na Elafonisos, malo ostrvo na samom jugu Peloponeza, koje je poznato po svojoj opuštenoj atmosferi, neverovatnoj boji mora i plažama koje se često nalaze na listama najlepših u Evropi. Elafonisos je mali, veoma mali. Na celom ostrvu živi oko 300 stalnih stanovnika, a glavno i praktično jedino naselje zove se jednostavno Elafonisos Town. I upravo tu se odvija skoro sav život na ostrvu. Ovo je tipično grčko, lagano primorsko mesto. Sve je opušteno, tiho, bez gužve, barem van sezone. U sezoni se broj ljudi na ostrvu višestruko poveća. Stigne i do 3000 turista dnevno, ali Elafonisos i dalje uspeva da zadrži svoju prirodnu jednostavnost i mir. Centar mesta čine mala luka, šetalište, nekoliko ulica punih taverni, kafeterija, prodavnica i mini marketa, dovoljno da imate sve što vam treba, ali opet bez osjećaja da ste u nekom velikom turističkom centru. Elafonisos je poznat po ribljim tavernama, svežoj ribi, lignjama, hobotnici i lokalnim specijalitetima iz Argolskog i Lakonskog zaliva. Uz samu vodu se nalazi nekoliko restorana sa stolovima na pesku, gde možete večerati dok se nebo boji u narandžasto. To je jedan od najljepših doživljaja na ostrvu. U mestu ima više mini marketa, pekara i prodavnica sa plažnom opremom, kao i suvenirnica. Snabdevanje je sasvim solidno, možda ne kao na velikim ostrvima, ali sve što vam treba imaćete na dohvat ruke.
Na samom kraju šetališta nalazi se mala crkva posvećena Svetom Spiridonu, koju lokalci zovu i Panagica. Jedna od najlepših na ostrvu, okružena morem sa 3 strane. Ovo je mesto koje je simbol Elafonisosa. Mnogi upravo ovde dolaze da gledaju zalazak sunca, jer su boje fantastične. Ostrvo ima još nekoliko manjih kapela, uglavnom skromnih i jednostavnih, ali duboko ukorenjenih u lokalnu tradiciju. Elafonisos je mali, ali je kultura jaka. Stanovnici su veoma ponosni na svoje poreklo i običaje. Smeštaj na Elafonisosu uglavnom čine mali hoteli, privatni apartmani i porodične kuće koje izdaju sobe. Raspon cena varira u zavisnosti od sezone. U julu i avgustu zna biti poprilično skupo zbog velike potražnje. Ako želite tradicionalni smeštaj sa terasom direktno na more, ima nekoliko predivnih opcija u mestu, ali se brzo popune. Za kraj i najbolji smeštaj na ovoj našoj avanturi – Hotel Berdusis. Sobe možda nisu velike, ali su izuzetno čiste i veoma udobne sa odličnim krevetima za pravi odmor nakon celodnevnog obilaska ostrva. Hotel poseduje veliki besplatni parking, nalazi se u mirnom delu Elafonisosa, a opet je sve na dohvat ruke. Centar, restorani i luka udaljeni su svega par minuta hoda. Poseban utisak na nas ostavio je doručak, uključen u cenu, koji se služi u prijatnoj atmosferi sa prelepim pogledom ka moru u daljini. Pravi način da započnete dan na ovom rajskom ostrvu. Atmosfera je potpuno različita od velikih turističkih centara. Ovde sve funkcioniše sporo, opušteno i lokalno. Upravo to je šarm Elafonisosa. Najbolji način da obiđete ostrvo je automobil ili skuter. Ostrvo je malo, ali peške je nezgodno zbog udaljenosti plaža. Do Simosa i Katonisija ima oko 4 do 5 km iz mesta, pa je idealno da ste motorizovani. Iako je Elafonisos mali, odmah osvaja svojom jednostavnošću. Ovo je mesto gde dolazite da usporite, da uživate u miru, hrani, boji mora i onoj pravoj grčkoj atmosferi koju je sve teže pronaći. A sada, ono što većina ljudi najviše čeka, vreme je da krenemo na plaže koje su proslavile ovo ostrvo.